To, evo ga! Ne! Ne! Evo kako si stio! Ne! Zdravo svima i dobrodošli nazad u Hello Neighbor. Danas gledat ćemo neke male tajne i tako neke stvari, ali najvažnija stvar je da je komšija dobio usisivač. Da. Dobio usisivač, sa time može da nas povuče ako smo na krovu ili negdje drugdje na njegovoj kući. Update to je izašao pre možda nekoliko dana, pa hoću da vidim šta se dešava s time. Znači idemo select act 1 i krene. O da, i dobili su ovu animaciju sa satom, to je baš interesantno. O da, i Hello Neighbor Hide and Seek treba da izađe za nekih možda neka 2-3 dana. Pa ću to isto igrati. Ok, evo, ušli smo. Preskočimo se ovo. Tako, idemo. Zašto koči dok igramo, moram da imamo podešavanje. Ok, sad je mnogo bolje. Izvini, tako rezolucija malo lošija, računam je malo lošiji za ovakvu igricu, pa... Da, ok, samo preskočimo ovo. Ovo je konšalak si, niste vidio dugo vremena. I zaključi to i tu smo. Sada. Ok, znači... Dobrodošli nazad u Hello Neighbor. Danas ćemo gledati novi update koji je izašao prije nekoliko dana. Da vidimo gdje je samo komšija, da ga nađemo. Komšo, lako si. Ok, da sad testiramo onu teoriju. Mislim, ne baš teoriju, nego feature. Ok, izgleda moramo da budemo malo brži njega. Sad ćemo da uradimo to. Čekaj, samo da ga nađem. Idemo ovdje. Ni ovdje. Gdje je komšija? Gdje si komšija da te nađem tu? Gdje si komšija? Gdje si? Ovdje nisi, idemo nešto ovdje. Ne znam kada će... Ja jedva čekam da dođe nova alfa za Secret Neighbor, jer to mi je omiljena Hello Neighbor igrica. U svakom serijalu od ovih Harry Stickija obične. Tu komšija, jeste tu je. Ajde, izađi, ajde! Hoće me napasti, desi komšija, desi! Ajde, pokušaj! Aj bože, dalje pa malo zabagovan. Kao da nam briga, bolimo ga sve. Ne, baci ovo na njega. Samo pokušam da izadiš usisivače, znaš, komšija. Opa, tako, to me pričam. To. Ajde. Izadi usisivač, ajde. A šta radiš, komšija? Ti znaš bolje od toga. Ajde, nemoj se natatiš. Ok, uhvatio me. Pa, neka. Izgleda moram da idem gore do krova da im mogu da aktivira usisivač. A to bi trebalo malo vremena. Samo da, ajde. Neću sada, uzet ću 2 kutije. Uzet ću 3 kutije da bacim na njega. Ajde. Bum. Tako. Stavi kutiju ovdje. Ne tako, ne tu. Stavi ovdje dok se... Ne ugati nas! Ugatit će nas! Ne! Ne, polako, upa. Ovi... Okej, ne. Idemo polako, idemo brzo. Joj, bacate glupavi lepak. Klasičan komšija, baca lepak. Klasičan komšija. Okej. Idemo gore sada, idemo gore. Tako. A gdje si sad otišao? Komšo. Ajde, dođi. Tako, to mi pričam, ajde dođi. Nemoj da bežiš od mene, znaš? Dolazi po mene, ajde. O ne, to je paradajz. Ne. Ok, aktiviram usisivač, komšo. To, evo ga! Ne! Evo kako si stio. Ne. Ok, znači, kada smo na krovu ili negdje malo više od njega, on aktivira taj usisivač. Čudan izbor oružja, ali okej. Dobro, znači bili smo usisivač. Ajde malo da nastavimo s ovim aktom, da pređemo ovaj akt, idemo u akt 2, da imamo gdje može da nas sa usisivačem sedi tu. Samo da idemo da nađemo ključeve, ili što god treba se nađe. O ne, evo ga. Ne, uzmi ovo, sad, neka se hvati, da, tako. Okej.
Sada, pošto smo tu, idemo gore, gdje smo htjeli da idemo, i idemo ovamo, onda ovamo, slovno je prozor, i onda idemo ovamo, bacimo ovo, tako, onda bacimo, onda idemo ovamo, da sada, prvo da ovo otključamo, tako. Znam ja sve ovo što da sada u igrici, ne treba da se brinete ni za šta. Da idemo, te kutije super. Okej, otvorimo. Čekaj, ne, lupavi bagovi. O ne, evo ga. Ne, evo ga. Usisčivač čujem, gdje je? Okej, gdje je usisčivač? Gdje si, komšo? Gdje si? Ne, evo ga usisčivač, evo ga komšo s usisčivačem. I da je ovo što baca lepak, a? Još je glup, još ne zna ništa. Okej, neka, ajde, brzo, idemo s tim ključem. To je bilo blizu. Okej, eno ga tamo. Idi kući, vrati se kući, komšo, kraješ svoje vežbe, to je dobro. Sad uzmem ja ovo i idem napred, samo da me ne vidiš, okej. Dobro, imam kutiju, nemam kutiju, moram da uzmem ovo. Sad stavi to ovdje. Ovako igra Hello Neighbor profesionalac, samo da znate. Ovako igra Hello Neighbor profesionalac. Opa, idemo ovdje i vrati to. Ajde. Opa, okej, da o tome pričam. Idemo ovdje, uzmimo ovo. Sad šta radimo mi? Bacimo ovo na prostor. O ne, tu je, čujem muziku. Aktiviraj ovo, uključaj ovo. Šta? Lupaju bagovi. Posle godinu dana i dalje ima igrice mnogo bagova. Kao da me briga. Okej, ajde. Sad ne možeš da me seš komšća, a? Sad ne možeš, okej, bacimo ovo ovdje. Opa, idemo dole. Samo to i... Tako, i ulazimo. Okej, ušli smo u legendarni podrum, da vidimo šta imamo. Okej, znam da treba da idemo. Ovdje ne možeš da koristiš usisčivač uopšte jer nema nikakvih visokih mjesta. Čujem televizor, baci ovo, tako. I sad si mi blokirao put. Okej, nisi, u redu je. Ovo je u stvari speedrun izgleda. Igrice, okej. Izgleda ovo tajni speedrun igrice. Okej, da idemo. Ne. Uključaj ovo. Da vidimo gdje je... Okej, mi smo ovdje. Znači, treba da idemo ovamo. Čujem televizorčić, uzet ćemo svetlo. Tako to se. Izaš prelepo, znaš? Uj, bože. Okej, neću više se motitirati s tobom. Okej. Da, znači, čak i ako je igrica mnogo bugova, nije me briga jer ovako mnogo volim ovu igricu, pa znate. Okej, da vidimo se. Volim igricu, ima fantastičnu priču i fantastičan art style. Volim je ovaj crtani art style. Okej, znači tu smo, sad moramo da idemo ovdje. Čujem televizor, televizor ako si. Ovo uključaj. Idemo ovamo. Ne, šta? Okej, idemo ovamo. Okej, sad stuči ovo. Tako se beži, dok ne dođe komšija. Beži. O ne, evo ga, čuje se. Ili pre nego što dođe. To. Uspeli smo. Ne. Mogu paciti ovo na tebe, ovo svo svetlo. Zašto je testiram to u stvari? Sada.
Ok, promašali smo ga. Fuck. Ok, i idemo u akt 2. Ok. Tako. Sada, što treba da uradimo? Idemo, aktiviramo njega. Tako, aktiviramo duha. I sada, da vidimo... kako si? Tu ćeš pomoći ćeš mi. Tako. Tačno znate, u hide and seeku vidimo lice tog deteta koje je umrlo. Sada idemo ovamo i predstavljam vam džinovsku kuću od ludog komšije, najpopularniji show na Balkanu. Nemam pojma o čemu pričam. Ok, neka. Anyway. A vidimo, gdje si komšija? Ok, sada, pošto imamo mnogo više platformi, sigurno će se aktivirati svi još mnogo više mjesta. Da vidimo. Gdje si? Komšija. A naravno, moraš da ideš tu. Ne, ok, razumete. Jesi ti odstirać ovdje ako... Vidim te komšija, vidim tvoje malecne piksele. Ok, će aktivirati susivač. Hoćeš! Ne! Nema šanse! Idem, ne! To je bila glupost. Ok, neka. Sada, moramo da idemo da uzmemo alat iz njegovog frižidera. Ovdje je, uzmi alat, glupavi, uzmi alat. Zašto ne možeš da uzmeš glupavi alat? Ok, neka. Ok, pokušaj to opet. Uzmi alat, ok. Ovo neće uspjeti ovako, moramo da ga izbavimo iz kuće. Kako ćemo to raditi? To ćemo raditi ovako. Ajde, dođi komšija, dođi. Desi. Tako, o tome pričam. Sad uđi unutra, sad uđi ovdje. Neće nas naći, neće nas vidjeti. A AI mu je malo bolji nego pre, to sam primijetio. Ali nije toliko dobar. Nije najbolji, ali šta ćeš. Okej, je otišao je. Ne, nije otišao, uzmi ovo, opet mi je, zašto, okej. Uzmemo ovaj dvogled. Izvijem tako ponavljam stvari kad sam pod stresom to radim. I to serimuje. Ne, opet je došao, okej. Da vidimo da možemo nađemo nešto da bacimo njega. Ne, okej. Što nismo dobili još nismo dobili onaj story sequence, onaj, da vidimo, evo ga, baci ovo, okej, prvo treba da uradimo to kada je popuno ovdje. Ne. Tako, o tome pričam. Uzmi alat, mamicu, ti trči, kako te noge nose. Uzmi alat. Tako, one, oda uđi. Ne, nema šanse. Nema šanse da uđeš, ajde. Pokušaj samo da me nađeš, komšo. Okej, zara me našao, ali neka imamo alat. Nije me briga. Najdemo se ovdje. Šta? Okej, to zaslu. Bacimo se ovo, kad je više nepotrebno. Ostavit ćemo dvogled, jer ko zna kad će nam trebati. Idemo gore i ko pravi ovo lika vrata za malu kuću? Ostaje, ovo nije baš toliko mala kuća, ali dalje. Ostala vrata su baš malo poređaju sa onim koji je stavio kao stepenice. Aj kulice! Nismo se dugo vidjeli, aj kulice, kako si? Gdje si otišao?
Hoće doći po me? Uj, evo ga, evo ga. Malo sam malo da mu uhvati. Up, ne. Ajde. Up, ne. Okej. Okej, i sada. Idemo da vidimo gdje ćemo sad ići kad smo to otključali. Sada treba da... Okej, znam treba da idemo sada. Znači ovako, treba da... Znači ovako, sada treba da ove stvari ovdje pomerimo, da ih aktiviramo. Ok, onda ovdje. Baci ovo. Rekao sam da će biti potrebno. Ok, i sad idemo ovamo i tako. Sada to. I plus ovo su vam jednostavno tips i tricks za igricu. Ovaj klip će biti nazvan speedrun, jer izgleda kao da speedrunujemo ovu igricu, ali stvari to ne radim. Ok, neka briga. Znači to treba sredi ovako. Su ovo malo pomerili? Čekaj, su ovo malo pomerili da ne možeš skočiš tako? Šta? Ili sam ja glup? To jesu! Recite mi da li su ovo pomerili? Izgleda kao da možeš da... Ok. Sada skoči. Ok, može dalje. Ok, dobro, samo treba malo više skilla. Zašto se to desilo? I sada, oj bože. Zašto mi se ovo dešava? Ok. Sad ovako. Skoči. Šta? Sam kako je komšija. Zašto? Ok, ovo će dati malo duže vreme. Ajde. Bum. Šakalaka. Bum. Šakalaka. Idemo. Tako. I tako. Tome pričam. Sada idemo ovamo gore. Šta? Komšija je blizu. Ne. Nema šans da me sedi. Ok. Sada idemo ovamo. Nisi toliko jak sada. Nisi toliko dobar, a? Tako. Tome pričam. Ok, uzmimo ovo. Uzmimo to. Idemo... Ne. Ok, spasno me to. Idemo dole. Uzmimo ovo. Tako. Samo o ne. Gdje je komšija? O ne, tu je bio! Pa kako sam on tu? Okej. Ne, pali smo. A, zato je znao gdje sam, ima glupava kamera, kako. Divota. Ok, idemo ovdje. Onda da ovo zaključujemo, onda idemo okolo. Opa, ovaj malic može da skače koliko god želite. Može da skače za olimpijadu. Sada. Ok, idemo ovdje. I sada ovo, ne treba to da aktiviramo, treba nam ovo. Sad idemo ovamo. Sad idemo tamo. Idemo ovdje. Gdje je sada tu? Polako tu. One. Kamera ima. Idi gore. Ne. Naći će nas ovdje. Naći će nas. Ovdje, ok. Stavi ovo ovdje. Vrati se dole. Ne, evo ga. Ne. Dobro, otvorili smo kupatilo, znači to je u redu, to je bezbedno. Sada idemo. Neka, samo radi ovo.
Tako, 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 to, i tako. Izlazimo odavde, odlazimo odavde, kako se već kaže. Ne, nemoj, ovo mi treba. Čekajte, šta je ovaj plavi ključ? Čekaj. Dakle mi sad ovaj plavi ključ? Jesi ja jednostavno ne sjećam? Ili sam... O da, plavi ključ sam iskoristio da bi otključao vrata, da, sad se sjećam, bože moj. Ok, i tako. I... idemo, bum. Ja zato što imaju ove crne linije na ivicama ekrana, ali okej. O ne, ne se desilo. Vidjet ćeš me kasnije, deču. Nemam pojma što sam rekao tu. Okej. I sada, akt 3. Ja sad ne znam da ću cijel akt igrati jer je previše dug akt. Okej, sada. Idemo ovamo. Sad samo... sada. Pobudili smo se u našoj prelepoj kući. Ovaj stan malo je mali, da. Sada, znam da se komšija može vidjeti ovdje negdje, dvogled. Neću se izbaciti dvogled odavde. I sad ne možemo da idemo u komšiju. Ma daj. Možda su ga izbacili možda iz igre. Odavde. Znam da je pre komšija bio negdje na ovim zgradama. I mogli smo se dvogled da ga pogledamo. Ali sada nije tu. Evo došla nam je pošta. Tako. A dobili smo evikciju, znam sve to. Idemo kući. Kalvon, šta god je pisalo tu. Kalvom ut vajron kryps. Ja to pitam kao neki škot. Vidim tako ime. Vraćamo se u našu staru kuću gdje smo bili i jedna komšina kuća je izgorela zbog nekog nepoznatog razloga. Još ne znamo zašto, šta se desilo. Još ne znamo. Ali možda ćemo znati na kraju ovo kako zove. Morat ćemo znati na kraju kad bude Secret Neighbor izašao. Morat ćemo tad znati. Ko zna. Ili morat ćemo sigurno znati kad bude Hide and Seek izašao za nekoliko dana. To će biti interesantno. Okej. Prava starodijel kuća, zar ne? Eno se ti kad si na mali. Okej, ne. To. Jezivo. Jeziva muzika. Jedno je senka. Okej, skipujemo ovo. Nije nam važno to. Okej. Taj zvuk. Taj vrisak. Tum. Okej, komšija radi nešto zlobno. Moramo da otvorimo, pogledajmo šta je u pitanju. Okej. I... počnimo. Okej, sada. Vidimo. Sada. Vidimo našu... Dolazili smo do naše prelepe džinovske kuće, da vidimo šta nam komšija radi. Okej, nije tu. O ne, evo ga, naš prelepe komšija. Šta? Šta? Znam da je pre Znam da je pre bila ograda. Izgleda su je izbacili. Interesantno. Baš interesantno. Ok, ovo je otvoreno. Sada idemo.
Otključamo ovo, otključamo ovo. Tako. Glupavi keycard. Ok. Idemo. Sad čekaj prvo. Preno što išto radimo. Moramo da uzmemo kutiju. Kutiju stvari. Bacimo tu. Iskoristimo jednu za ovo. Aktiviramo ovo. Aktiviramo. Tako. O tome pričam. O ne, evo ga. Opet nije nas našao. A vidi, komšija. Ti nas uči... sad me vidiš. Bravo. Ok, neka nas uhvati u stvari. Neka nas uhvati tako. Već znamo šta treba da se radi, već znamo. Idemo ovamo, idemo gore. Otključajmo ovo. Sada. Sad nemam pojma da treba da idemo, ali... Ok. Idemo ovamo. Da li možemo da dođemo do krova? Da li možemo skočiti do krova? 3, 2, 1 i... To je bio parkour i po. Ok. Da vidimo. Gde smo mi bili? Mi smo tamo. Pošto moramo da aktiviramo voz, nećemo moći da idemo ovamo ako ne aktiviramo voz. Što će biti malo teško da se tu radi, ali neka. Ne napadneš. Spasili smo se. Ok, nemam ništa, znači moramo... idemo dole. Tako. Uradi ovo. Ne treba nam to radi to. Ja mislim da ovo je bilo dovoljno za ovu epizodu Hello Neighbora. Speedrun, ovo bi nazvao speedrun akta 1 i akt 2. Akt je previše dugačak, ne znam, imamo da pređemo u neko specijalno vreme. Znači da, ako ste živjeli u ovom klipu, ostavite, subscribeujte i sljedeći klip će biti za Hello Neighbor Hide and Seek. Sljedeći gameplay klip će biti za Hello Neighbor Hide and Seek ili Yu-Gi-Oh! Duel Links, šta vi god želite. I da, nadam se da ste uživali u ovom klipu i vidimo se sljedeći put. Ćao.